Već imamo nekoga na vezi. Dobro jutro, slušam vas, izvolite. Sanja, Tomislav iz Paljske Skele. E, gospodine Tomislave, kako ste? Pa dobro sam sad, ali eto, šta bi za moj bilo slučaj. Je li konačno popravljen taj parking koji smo mi slikali? Ne, još ništa, Sanja. Ništa, još uvek? Još uvek. Pa Tomislave, mi sve što smo mogli da uradimo, zbilja smo uradili. Ja ne znam šta više možemo, osim da eventualno odemo ispred opštine Palilula i da sačekamo predsjednika pa da ga prepadnemo sa tim pitanjem. Je li vama neko nešto odgovorio? Ne, niko nije bilo ništa, samo sad komšije kaže, ma kaže, nema toga ništa. Aha, dobro, komšije su verovatno pesimisti, upoznali smo ih onog dana. Jeste još nešto htjeli da nam kažete? Pa nema šta da kažem, ja sam rekao, tvoja komšinica je s ovom što radi. Jovan, ona je vidjela kako moje stanje ide, tu drugo nema šta kažem. Tomislave, mi smo onda zaboravili da vas pitamo, ako smo dobro razumeli, vi lično, vi imate porodicu, tako? Imam čerku koja je na dijalizu već godinu dana. Jel možemo mi ili neko drugi da uradimo nešto za vas? Jel vama potrebna neka vrsta pomoći? Jel imate grejanje, hranu, sve lekove koji su vam potrebni? Pa da sada imam sve, ali sam zimu u delu, u stanu, nemam niko. Imamo čerko, čerka ne živi samo, ne živi posebno. Pa i ona na dijalizu već godinu dana. Svaki dva sata ima dijalizu. Da, mnogo mi je žao zbog vaše situacije, ljudi ne razumeju dok ne izgube zdravlje koliko je to zdravlje važno. Upoznali smo vašu komšiju koji vam pomaže, pokušavam da vidim kako da formulišemo pitanje, jel imate geranto domaćicu? Nemam ništa, ništa, sam. Samo prodajem se, samo tako, imam unuka i on je u školu, na fakultetu je, a on mi donese neka hranu kad je slobodan i tako ovako. Dužnost porodice jeste da brine o svojim starijima i bolesnima. Ovako ćemo, pitat ćemo da li i kako imate pravo na gerontodomaćicu. Eto, kakvi su sada uslovi za gerontodomaćicu? To je jedini vid pomoći koji ja sad mogu da prepoznam, a poznajem sistem solidno kao nešto što bi vama značilo. Pa ja sam bio u opštinu dva puta već. Za gerontodomaćicu, jel? Ne. Kralje sam da to sanira taj kvar, jer tu sam pao. Modra me noga bila već dva dana. To mi je posebno bilo žao kad smo čuli i nadam se da će popraviti konačno tu stazu. Da ponovimo samo još jednom adresu, jel može? Može. Kažite. Rifata, ja ne mogu sve da se setim. Koja vam je adresa tu gde je staza pokvarena, Tomislave? Na kojoj adresi je taj problem? Da, Rifata, ne Rifata, Buran. Tu je ulica, to imaju, ne znam, ne mogu sad sam izgubljati. Sveti, znači ćemo, mi ponovit ćemo taj upit za popravku staze. Žao mi je, ako su stari dokle došli da se... Ako možete da se popravi, teško sećate iz... Videla je Jovana. Pitat ćemo, videli, sve smo snimili, pitat ćemo i za gerontu domaćicu. Hvala vam mnogo. Odgovor za Stevana Filipovića u Železniku. U jednom delu ulice nema naziva, pošto građani nisu prihvatili taj novi naziv, nisu njime bili zadovoljni i sada tako stoje samo brojevi, a građani bi želeli da se ulica zove Ilije Popovića, pa pitaju kako je to moguće da se reši i koja je procedura. Iz Sekretarijata za komunalne i stambene poslove odgovaraju da inicijativu za pokretanje postupka za utvrđivanje ili promenu naziva ulica Trgova gradskih četvrti i drugih delova naseljenih mesta može da pokrene na svaki građanin. Inicijativa u pisanom obliku sa obrazloženjem naslovljena na Komisiju za spomenike i nazive Trgova i ulica Skupštine grada Beograda možete da podnesete u pisarnici na Trgu Nikole Pašića broj 6. Komisija za spomenike i nazive Trgova i ulica Skupštine grada Beograda onda razmatra i odlučuje o predlogu za dodelu naziva ulica i pokreće dalju proceduru utvrđivanja ili promene naziva ulica. Dakle, Trg Nikole Pašića broj 6, Skupština grada, Komisija za spomenike i nazive trgova i ulica, njima se obraćate, njima šaljete molbu za određenu ulicu. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite.
Ja sam Milan, ja sam nedavno zvao vas u vezi Smederevskog puta, izlivanje onog kanala, kanalizacije, tako. E pa sada je lepa vez i da vas pohvalim, uspeli smo. Pre dva dana su počeli radovi, bile su mašine, otkopali su, povadili su te cevi zapušene, tako. Juče nisu ništa radili, nadam se da je bilo hladno, nadam se da će ovih dana da urade. Znači, uspeli smo, još jedna akcija uspešno urađena, zahvaljujući vama, Sanja, i studiju B. Ja se uvek radujem kada nam javite takve stvari. Ja mnogo vam hvala što ste našli vremena da priču zaokružimo koliko toliko, ali sad ono što mene brine, nisam baksuz, časna reč, znate da nisam, ali moram da pitam šta će da bude opet za par meseci. Pa da vam kažem, da li mogu ti kanali i te ulice da uđe u program nekog redovnog održavanja? Pa to je Smederevski put, teško da će to da uđe, to je godinama tako. Sljedeća akcija bi bila, nadam se da ćete nam pomognete, stajališta autobuska. Tu idu 10 linija gradskog prevoza, lastini autobusi. Stajališta su užasne. Ja sam obećao da ću da napravim jednu reportažu, videoklip sa svim stajalištima na Smederevskom putu od Malog Bokog Luka do Boleča. Jer tamo već od Boleča do Grodske, to je okej. Je li ostaje ta vaša ponuda i dalje da nam to pošaljete? Jel hoćete? Hoću, da. Kažem, još jedan put pohvala za vas, samo zahvaljujući vama, eto to je počelo da se vrlo brzo odvija to sve, popravka toga, jer sada kako su počeli ovi mrazevi, da vidite kako preko tog Smederevca, oni posebno šalju kamione za posipanje, samo tog pačeta u dužini od 100 metara posipaju sa solju, da ne bi, to su ogromne lese stvara. Mnogo sam srećna sada, hvala vam i želim vam sve najbolje, što manje problema u vašem inače lepom, čistom, zdravom kraju za život. Nadam se da će biti redovnog održavanja. Hvala vama mnogo. Hvala vama, hvala još jedan. Sve najbolje, prijetno Milane. Gledateljke traži da se postavi ulične rasvete u Lovačkoj ulici u naselju Višnjica, a sekretarijat za energetiku odgovara sledeće. Potrebno je da pošaljete, draga Jelena, zahtev sekretarijatu za energetiku, Tiršova ulica broj 1, ili na e-mail adresu sekretarijata energetika@beograd.gov.rs. U zahtevu pišete lokaciju na kojoj se poboljšava instalacija javnog osvetljenja i kontakt podatke vaše, podnosioce zahteva, to su ime, prezime, broj telefona i adresa. Sekretarijat podnese zahteve, prosleđuje javnom osvetljenju, čije stručne ekipe onda izlaze na teren i utvrđuju da li su ispunjeni uslovi za poboljšanje javnog osvetljenja i onda oni dostavljaju izveštaj sekretarijatu koji podnosioca obaveštava o mogućnosti realizacije podnetog zahteva. Detaljno smo vam sve objasnili, suština je da vidite u Tiršovu broj 1 i da podnesete taj zahtev, jer ne može ovako. Neke stvari uspijemo da rešimo i ovako preko televizije, ali Jelena, ovo morate bi lično. Telefon 3612111. Treće pitanje. Dobro jutro. Dobro jutro. Slušam. Ja imam problem sa distribucijom. Da nemate problem, ne biste nas ni zvali. Žao ja sam pokušala da rešim. Pokušala sam, ali nisam uspela. Dobro. Ja sam početkom januara 3. u stvari primetila da mi brojilo čitava samo skupu struju. Onu višu tarifu. Nazvala sam 4. njihovu tehničku službu, pa 9. pa 16. 19. obećavaju doći će. Pre dve nedelje sam slučajno primetila ekipu, ima više od dve nedelje, da su bili konstatovali da treba da se menja brojilo. Dobro. Ništa. Pismeno sam uložila prigovor 18. januara i na račun prethodni i na se, nema odgovora. A evo, verujte mi, od ponedeljka zovem tehničku službu po 20 puta dnevno. Niko se ne javlja. Niko se ne javlja. A koji broj zovete, kažite mi, molim? Za Rakovicu 3655193. A ja vam mogu dati, njima je 3655193. Dobro. Bitan je EDE broj. Može. Oni traže kad ih dobijem. Ne znam da li mi sad možemo da damo taj... Ma daćemo, ne može ništa da se uradi bez brojeva. Slušamo, kažem. Ne može ništa. 2-2-7-6. Dobro. 1-3-4-1-0. Dobro. 0 se završava. Rakovica. 2-2-7-6-1-3-4-1-0.
ok, sve razumeli, pitaćemo, hvala vam mnogo. Hvala i vama puno. Gledateljka je račun za iPhone stan plaćala 350 dinara. Izvinjavam se, samo da vidimo poruke. Dobro. Dakle, gledateljka je račun za infostan plaćala 350 dinara, u decembru iznos na računu bio 716 dinara, u januaru 860, pa pita Milica zašto je tako. Ta promjena se dogodila. Infostan odgovara da oni obavljaju delatnost objedinjene naplate komunalnih i drugih usluga od opšteg interesa u smislu zakona o javnim preduzećima. Pravni i drugi aspekti ove delatnosti regulisani su odlukom o načinu plaćanja komunalnih usluga koju je usvojila Skupština grada Beograda. Ona je osnivač Infostana i njima je poverila ovaj posao. Infostan mesečno dobija naloge komunalnih kuća koje su davaoci komunalnih usluga u kojima su iskazani parametri o potrošnji. Njih imate popisane, Milice, na poleđini računa Infostana koji ste dobili i ako je povećana potrošnja neke komunalne usluge na računu, onda vi uložite reklamaciju kod davaoca usluge direktno, znači ako je vodovod ili čistoća kogod daje, ili preko Infostana. Kada prime reklamaciju, Infostan je prosleđuje davaocu usluge i on je jedini nadležan da utvrdi da li je reklamacija opravdana ili ne, o čemu potom obaveštavaju korisnika. Dakle, sve je jasno. Pogledajte poleđinu računa. Nadam se da niste bacili, kao što vrlo često nepromišljeno uradimo. Dobro jutro. Hvala, dobro dan, dobro jutro. Izvolite. Evo, treba bi ovo da kad ne znam da ste upoznati s ovim problemom s Orion Telekom. Pa ja sam upoznata sa svim problemima na ovom svetu, verujte mi. Ali baš taj za Orion, jeste rekli Orion? Orion. Eto, baš taj ne znam. Dajte još jedan problem sa kojim bi trebalo da se upoznati. Oni su nam podigli cenu za taj, meni konkretno za 350. Još krajem prošle godine. Dobro. I kaže, znate što su radili? Znači, oni su rekli, poslali su nam poruku svima da od ovog meseca cena više za 350 dinara. To je znači nekih 12-13% u odnosu na račun koji ja plaćam. I? I šta se dešava? A kaže, morali smo biti informisani mjesec dana ranije, jer to je već bilo kasno za raskid ugovora, jer nismo u roku od mjesec dana raskinuli ugovor. A morali smo da se sami informišemo na njihovom sajtu da su oni povećali cenu. E sad se ja pitam, zašto kad već tako nam šalju korpus deli povećanje cene, zašto nas nisu mjesec dana ranije uprostili poruku. To je jedan problem. Drugi problem, ja sam pisao Raselu žalbu, znači još tada u decembru mjesec. Ni do dan danas nikakav odgovor nemam od Rasela. Znači nikakav odgovor. Imam samo sam dobio obaveštenje da sam pritužba primljena. Znači niti od Orijona Telekoma. A mi ugovor ističe, znači u martu mjesec. Hoćete da menjate operatera onda? Razumete, još sam se normalno informisao preko njih. A hoćete onda da menjate u martu operatera? Kako da ne? Odgovor je tačan. Ja sam njima i poslao predlog. Ja bih prihvatio sam između ostalog invalid bez noge, tako da imam, vidim po ovom pravilniku, što je zakonu koji je donala Skupština o poslovanju elektronskih operatera, da imam pravo na nižu cenu u odnosu na ostalog. A ja ne tražim to, ja tražim sad. A znate šta me najviše iritiralo? Najviše mi je iritiralo to, što su oni dali akciju za nove korisnike, to je dva puta manja cena. Znači ja plaćam 3000 dinara mesečno. A oni su ponudili 1300 dinara za nove korisnike. A nama povećali cenu. Znači oni od naše, nama što su povećali cenu, od te zarade oni finansiraju. Znači, vrbovanje novi korisnik. A što vi niste ostvarili to svoje pravo da imate nižu cenu? Ima više mailova. U prvo vreme su mi odgovarali i rekli da ne mogu ništa da mi učinu dok mi istekne ugovor. Ja sam rekao, nema problema, samo ja treba da imam nekog lufta gdje ću naći novog operatera, tako. I ja njima sad šaljim i bio sam lično tamo. Kaže, ne možeš da raskineš ugovor, možeš da dođeš tek 19. marta koji inače nedelja. Ovo je 19. februara, a da raskineš ovaj ugovor, pošto ti 19. marta izi. Ne, dobro. Znači, šedljaju nas samo, a zašto ne mogu ja po 19. marta danas? Koga sad ja da pitam za to? Koga da pitamo mi? Ratel, Orion, Ratel, pošto je pravnika nekog? Koga da pitamo?
Znači, da, što ste potkovaniji u temi očigledno nego mi. Pitaćemo mi i Orion Telekom, mislim, što da ne, poslaćemo im kako je to moguće da vi ne možete da ostvarite svoje zakonom garantovano pravo i zašto što niste bili obavešteni o poskupljenju. Pa oni ko pošalju odgovor. Mislim, ja ne sumnjam da će oni to korporativno, komunikativno da odrade, da vam objasne kako je, pa da, ali oni kako treba i tako dalje, ali kako da vam kažem, i šta piše Gerepa su u vašoj ruci? Da, da, ma nije, razumeli smo se. Nije problem, nego stvarno, oni su, a ne znam, ne možete li da dopre do njih? Ja sam sveo sa nekim rugovodio. Pa nemojte, molim vas, kol centri, pa što da se da doprete do njih? Sve, sad znam kako to ide. Kao građanin, kažem, znam kako ide. Hvala vam mnogo, moram da ostavim vreme za još tri, za još jednog gledalca, za uključenje iz Pančeva i uključenje iz hitne pomoći. Dakle, A vidite koliko je sati. Pa da se ubrzamo. Pitala je gledateljka kada će biti napravljena kanalizacija u Kotužu. Mi smo rešili da posle pobune velikog broja žitelja leve obale Dunava, uvek kad se pojave ovako pitanje, kažemo da leva obala Dunava, odnosno sve ono što je izgrađeno planski i regularno, ima regularnu kanalizaciju decenijama unazad. Dakle, tako i Kotež ima kanalizaciju. Gledateljka nije rekla gde je ona napravila kuću i koji to deo njenog okruženja nema kanalizaciju, ali iz Direkcije za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda kažu da je u toku izgradnja kanalizacione crpne stanice Krnjača 2 na osnovu ugovora o kreditu koji je grad sklopio sa Evropskom investicionom bankom i u toku je pregled ponuda koje su stigle na tender za projektovanje i izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda Krnjača. Istovremeno je u toku i pregled ponuda na tenderu za izgradnju 80 km kanalizacije na području Krnjače sa primarnim kolektorima Zrenjaninski put, Borča i Kotež i sa rekonstrukcijom kanalizacijenih crpnih stanica. Dakle, još jednom, da ne bismo ružili i klevetali levu obalu Dunava, kanalizacija postoji za sve što je planski građeno, a od kraja 80-ih i sa stihijskom divljom gradnjom stvari postaju komplikovane. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Izvolite. Ja sam Anka Zeković, zovem u vezi stepeništa koje se nalazi između Milovana Glišića i bulevara Vojvode Mišića. Dobro. To je stepenište direktno u samu ogradu zadužbine Hilandara. Aha. Molim vas, ono toliko izgleda loše da mi ne možemo više preko njega da hodamo. Da li je prljavo, da li je oštećeno, ako može nešto... Jeste ostavili vaš telefon? Jesam, fiksni telefon. Hoću da dođemo u ponedeljak da to snimimo. Hoćete da budete sa nama? Pa, hoću, kako ne. Ajde, molim vas. Mislim, ništa vi ne rizikujete, nikog vi nećete da klevetate, vi samo tražite svoje pravo na siguran korak. Ostavite telefon, jel može? Ostavila sam fiksni telefon. Dobro, okej, ja ću ga preuzeti i u ponedljak ćemo da dođemo kod vas. Hvala vam mnogo, veliki pozdrav vama, dobro. Dakle, rekla sam već, 7.54, e sad valja spakovati. A ja nekako najviše volim da razgovaram sa vama i da tu najviše vremena...